Ono što je u vremenu digitalizacije neobično za mlade u našoj državi pa i u svetu jeste redovna poseta biblioteci, naravno ukoliko se ne radi o stručnoj literaturi. Ipak, prema statistici Užičke narodne biblioteke, naši sugrađani su itekako ostali verni tradicionalnom okretanju stranica. Što se tiče dnevnih poseta, evo sad smo baš gledali statistiku, dnevno Narodnu biblioteku Užice u proseku poseti između 200 i 250 ljudi, što je stvarno za letnji period kada nije toliko izraženo, nisu maturski radovi u pitanju diplomski, mada naša čitaonica na odeljenju stručne knjige je stalno puna u letnjem periodu, jer imamo dosta studenta koji su u Beogradu, Novom Sadu i ostalim gradovima studiraju, pa to letnje vreme koriste u toj radnoj atmosferi da provedu u našoj čitaonici. Po rečima bibliotekara, interesovanje naših sugrađana su različita, ali u letnjem periodu dosta je onih koji zbog rezervacije aranžmana u nekoj dalekoj zemlji u biblioteku dolaze po knjige koje sa istorijskog aspekta opisuju određenu državu, a tu su i oni koji kada odlaze na more traže neku laganu literaturu sa srećnim krajem. Pa među najpopularnijim naslovima je recimo Suđa i Furije od Lorena Grafa, onda Moja genijalna prijateljica od Elene Ferrante, Nastavci moje borbe, naravno Ninova nagrada je uvek, do sledeće Ninove nagrade ona bude onako baš aktuelna, Lutka od Marcipana, od Bazdulja, klasici nikad ne gube svoju vrednost i interesovanje među publikom, Igra prestola, naravno, nastavak je tu, pa i ko je čitao uzme da malo se podsjeti kako je to izgledalo, dok očekujemo naravno i pisani nastavak tog serijala. Od domaće epske fantastike tu je nastavak Aleksandra Tešića, on je sad trenutno najpopularniji, nastavak Kosingasa kroz oganj i vatru. Poznato je da Užički kraj živi od uzgoja voća, pa naši sugrađani često dolaze po stručnu literaturu vezanu za uzgoj maline, kupine, borovnice. Također su pčelari redovni posetioci ove ustanove. Užički bibliotekari ističu da internet nije neprijatelj biblioteke, što i sam broj posetilaca govori o tome. A evo koliko oni najmlađi veruju u knjigu. Za tradicionalno, za knjigu. A zašto nemaš poverenja u internet? Pa nema, zato što se mnogo piše preko interneta i mnogo, mislim, da lažu preko interneta i mnogo stvari, kako bih rekao, da buđe i mogu da dosta nerealnih, kako zove, stvari stavljaju na internet, da preuveličavaju stvari, zato i nisam za internet, nego sam ovako za tradicionalne knjige. Pa, pola, volim i jedna i drugo. Kad dođem u biblioteku, volim onako šta mi bibliotekarke preporuče. Najviše neke duhovite knjige i eto. Pa ja malo više volim biblioteku, a internet ponekad koristim kad mi samo zatreba za školu. A od knjiga čitam isto tako duhovite knjige. Ne volim ono nešto preterano velike knjige da čitam. Šta si pročitao na letnjem raspustu? Na letnjem raspustu sam pročitao Dečaci Pavlove ulice i Orlovi rano lete. Ja skoro uvek idem u biblioteku i uzimam velike knjige. Iz raspusta sam pročitao Crvenu piramidu. Ukoliko vas ne interesuje ili nemate vremena za neku knjigu, vrata Narodne biblioteke Užice su otvorena i za one sugrađane koji imaju želju da se sklone od vrućine i prelistaju dnevnu štampu.